najlepše priče o životinjama iz celog sveta. Kako je Kamila dobila grbu? Priča Rudyarda Kiplinga. U davna vremena, kad su životinje počele da rade za ljude, samo Kamila nije htela ništa da radi jer je bila previše lenja. Stoga je otišla u pustinju i dane provodila ležeći na pesku. Jela je samo ono što joj je nadohvat, makar to bile grančice i suva trava, bilo šta, samo da ne zahteva nikakav napor. Jednog dana konj pođe kod Kamile da popriča s njom i pokuša da je urazumi. On joj reče: "O šašava, Kamilo, dođi radi za čoveka. Lepo će te on paziti, hrane imaćeš doveka." Ali Kamila ga na to slaga. "Ne mogu da radim. Boli me trba." Pa nastavi da žvaće grančicu. Sutradan kod nje pođe pas i kaza joj: "Bi li htela ti sad sa mnom poći? Tvoja će nam pomoć dobro doći." Kamila se ponovo nije pomakla s mesta, već je samo rekla: "Boli me trba." Potom kod nje dođe vo, ali ona i njemu isto reče. Vo na to planu: "Čuj me, lenja Kamilo, ne budeš li došla da nam pomogneš, naučit ću te pameti." Ali i to beše uzalud. Kamila mirno nastavi da žvaće i ne pomače se. Životinje se naposletku požališe čoveku kako Kamila neće da im pomaže, a on im na to reče: "Ne mogu je na silu upregnuti, morat ćete više potegnuti." Ogorčene zbog te nepravde, životinje potom odoše kod pustinjskog duha, pa se njemu požališe. On se obavi plaštom od uskovitlanog peska, pa ode da potraži Kamilu. Zateče je kako sedi kraj bare i divi se svom odrazu u vodi. Pustinjski duh je upita: "Je li istina ono što čujem, da nećeš ni prstom da makneš da pomogneš ostalim životinjama?" Kamila ga pogleda, pa i njemu reče: "Boli me trba." Znajući da ga Kamila laže, duh se silno rasrdi i povika: "Zar te je baš briga što zbog tvoje lenjosti sve ostale životinje moraju dvostruko više da rade?" "Boli me trba," ponovi Kamila. Pustinjski duh na to planu: "Sad je dosta. Ako je sve što umeš da kažeš boli me trba, evo ti onda velika grba. Od sad ćeš raditi kao i sve ostale životinje." Povika duh: "Ali da nadoknadiš propušteno vreme, po 3 dana nećeš dobijeti ni hranu, ni vodu." Kamila se na te reči konačno trže, pa iskolači oči i upita ga: "Ali kako ću izdržati bez hrane i vode?" "U grbi ćeš sve to nositi i vrućine teške podnositi," odgovori pustinjski duh, pa joj stvori veliku grbu na leđima da u njoj čuva hranu i vodu kako bi mogla da radi danima bez prestanka. Od tog dana Kamila je naporno radila. I dan danas ima grbu na leđima, nikada nije nadoknadila propušteno i dalje je jogunasta i lenja i povremeno iz inata pljucka po zemlji.